Ništa nije lepše od dečijeg osmeha. Mališani na Novom Beogradu imali su razloga za radost jer su ih umjesto zapuštenog igrališta dočekale nove ljuljaške i klackalice. Sad je malo bolje i lepše je, novije, ono je prebilo staro i sve polomljeno, pa dobro je da su renovirali. Kako ti se sviđaju ljuljaške i klackalice? Hoćete sada da se igrate ovdje češće? Da. Igraćemo se češće. Sviđa mi se najviše klackalica. Ipak nešto je tu nedostajalo. Pre renoviranja na igralištu je postojao tobogan koji su nadležni sklonili jer je bio nebezbedan. Deca naravno znaju šta žele. Bez tobogana igralište više nije isto. Na dečje molbe nadležni nisu imuni. Podloga na igralištu i tobogan su sledeći potez. Tu je ovo jeste igralište novo, ali mora još uvijek da se doradi zbog bezbednosti dece. I tu smo da nastavimo da radimo. Ja sam jako srećen što kada deca daju inicijativu, mi ćemo stvarno dati sve od sebe da ovdje bude tobogan. I bilo da ima tobogana ili ne, obnovljeno igralište na Novom Beogradu mnogo znači i deci, ali i onima koji brinu o njima. Morali smo i stalno smišljati neke igrice, non stop, nisu imale gde, nisu imale zabavu. Sve što se napravi novo, sve je okej, ureduje. Bilo šta, evo, ureduje. Ovo je stara ljuljaška, ali ofarbana, evo je ko nova. I dok tobogan ne bude vraćen, deci će za igru dobro da posluže i nove ljuljaške i klackalice. Iako posao na ovom igralištu po svemu sudeći još nije gotov, nadležni kažu da je ovo tek početak akcija, a da su oni tu da budu na usluzi građanima. Jelena Milevski, Moja televizija.